plašim se nekih svojih postupaka i sebi sam utuvio u glavu da mi više ovde nije mesto i ne znam kako, ne mogu to da izbacim iz glave. Milane, svakome u nekom trenutku bude teško, ali sve su to prolazne stvari. I ti to znaš. Pa znam, ali bit ću iskren prema tebi, Drvence. Kako ko uđe novi, tako kaže da me svi napolju mrze. I onda to u meni nekako... Ne znam kako to da objasnim. Meni ne treba da vole svi, naravno, ne može da svako te vole, ali... nisam baš imao plan da se predstavim tako kao nešto što ja nisam. Nisam negativac uopšte u životu. Baš sam pozitivan lik, baš sam bio do sada, ne znam. I onda ovde osjećam da ja to više nisam i ne znam šta se dešava. Milane, reci mi nešto o ostalim ukućanima. Kakva je trenutna atmosfera? Pa, trenutno vlada neka harmonija, neki mir, zato što ima hrane. Danima smo oskudevali što se tiče hrane. Miki na sve načine pokušava da uspostavi, ne znam, neki red i disciplinu što se tiče... Šta misliš, da li mu to ide dobro? Pa ide mu super, ja ga podržavam maksimalno. Zbližili smo se, mada je Miki neko koga ja obožavam od početka, ne znam koliko ste mogli da pratite, on je mene pogrešno totalno protumačio. Ja njega obožavam i on je moj favorit ovde za svakako za pobedu, za bilo, u bilo kom smislu. Idemo od ruke, mada puca brzo. Čim naiđe na nešto što se njemu ne dopada, on brzo puca i čini se da će svakog momenta odustati od toga što je naumio. A naumu je odličan i volao bi da istraje u tome. I ja sam prvi koji ga podržava, ima nas nekolicina koji ga podržavamo, ima i nekoliko koji uopšte ne misle da će to moći, ali ja sam svakako za to. Ja sigurno neću krasiti hranu i nositi, ali evo već, na primjer, slatkiša više nema. Hranu... Ali misliš da postoji neko koga svesno minira? Pa naravno. Mislim da su to u zajednicu, u zadrugu, a naravno, neću to da imenujem nikoga od njih, to se vidi i on odlično zna ko je to. Ali na svu sreću, što kaže Jelena Golubović, velika većina je njih koji su za zajednicu. Pa čak i ona je, na primjer, bila do sad za zajednicu. Dobro, sad su pazarila ona i Saška posebno, ali mislim da je Jelena definitivno za zajednicu. Milane, kaže, reci mi kako nam stoje ljubavni parovi. Pa, Sara i Vojke su sve više slobodniji. Sad čak i pričamo otvoreno o njihovom seksualnom životu. Opušteni su, iako Vojke potajno jedva čeka da izađe odavde i ubeđen je da će ispasti. Svake nedelje on govori da će on i da ima jako veliku želju da ide. Ali, eto, to je jedino što ne razumem. Teodora i Anđelo, standardna priča. Luna i Sloba, šokirano, pa za Kiju da ona i dalje voli Slobu i onda je u jednom momentu rekla svojim fanovima da više ne glasaju za nju, da želi da ode. Sad sam bio kod njih u rehabilitaciji. Malo se čini da nešto neštima i da je se probudila ljubomora. Po prvi put vidjena kod Lune prema Kiji. Od parova ostalih, pa ne, ko tu još ima dobro zješkanje rada. Ali ti misliš da Kija i dalje voli Slobu? Da, mislim da Kija i dalje voli Slobu na neki poseban način. Kao što sam rekao večeras Dušici u emisiji, dok je bila emisija trajala, da je ona poslednjih dana pokazala u stvari svoju emociju, otkrila je to nešto, tu svoju... Otkrila je da je ona u stvari jedna povređena i ostavljena žena, čak i sujetu je malo pokazala. Prvi put je glasno rekla da je ona lila suze, zato što je, mislim, bar pred nama, možda su to oni pričali nasamo, ali pred nama svima je pokazala i izraz lica je govorio više od njenih reči. Videlo se da ona na neki način voli Slobu i posebno je smeta to što je Sloba izjavljivao ranije, to sam večeras čuo, izjavio ranije da
njihov brak i nije bio klasičan brak, jer svaki put kad su nazivali Lunu ljubavnicom, ona je govorila da ne može da se naziva ljubavnicom, jer njihov brak nije bio standardan brak, nego oni imaju brak na papiru, oni su već bukvalno bili razišli su se pre toga, svako živo svoj život, bar tako su oni pričali. Međutim, Kija kaže da to nije bilo tako.